Letnja sezona se približava kraju. O tome kako je protekla, reći će nam nešto više glavni menadžer turističke agencije Holiday Plus, gospodin Nenad Stojaković. Gospodine Stojakoviću, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam ponovo što ste se odazvali našem pozivu za razgovor. I eto da vas te pitam na samom početku, kako ste, jeste li odmorili? Dobro jutro vama, pozdravljam vaše gledaoce. Letnja sezona je još uvek u toku. Ako uzmemo da je leto do 22. septembra, ako uzmemo da je u tom centarmarskom delu ljudi idu i putuju, onda je sezona još uvek u toku. Ovo je bila jedna vrlo čudna i vrlo loša i teška sezona za nas, jer je bila lepo je počela predsezona u jonskom delu, onda su došli problemi izazvani aktualnom političkom situacijom, nemogućnost odlaska na godišnje odmore, uvođenje radnih obaveza i tako dalje. Sve je to rezultiralo da imamo vrlo, vrlo lošu sezonu. Dobro, da vas pitam generalno, kakvi su utisci kada uporedite ovu sezonu sa prošlom? Nemam upoređenja, zato i zašto. I prošli i pretprošli su korona godine. Tako da to je već dve godine da mi nemamo. Ako upoređujemo se 2019. godinom, još uvek je rano za fizičke pokazatelje tamo posla. To tek se kasnije radi, ali to je daleko lošija sezona od 2019. Izazvana jedino time da je ovdje bilo dosta i još uvek ima dosta političkih problema. Dakle, velike probleme protekle godine izazvala aktualna pandemija, a sada aktualna politička kriza na ovim prostorima, kada je došlo do, da kažemo, otkazivanja odmora. I sada mene zanima kako ste se vi nosili sa tim problemima i kako ste ih rešavali. Nažalost, i mi i naše stranke vrlo teško. Slobodno mogu da kažem da jedno, tri ili četiri avioaranžmana su propala. I pitanje je kako će to da se završi, jer najgore je varijanta da čovjek ne ode, a plati. I mi smo platili svim stranim turoperatorima u moment. Ako su danas u nama uplatili, mi smo odmah prenosili sredstva. Bilo da je to Egipat, bilo da je to Turska, bilo da je to Grčka. Imamo situacije gde, recimo, ako su u pitanju grčki turoperatori, 100% su penali. Jer je ostavio praznu sobu, ostavio je sve, mi nismo došli. I jednostavno su 100% penali. To je strašno loša situacija, mi ćemo izgubiti jednu stranku. Oni misle da će nešto suđenjem uraditi. Ja nemam ništa protiv, jer sam rekao, mi ćemo uvijek primeniti zakon o turizmu Republike Srbije. I šta će biti iz tih aranžmana, mi to ne znam. Dalje, ne samo ti aranžmani koji su propali, nego se radi o jednoj velikoj grupi kada ljudi nisu dobili zbog opravdene, neopravdene situacije, to nećemo uvesti, nisu dobivali godišnje odmore. Ili su im godišnje odmore skraćeni na 5 dana, na 3 dana. I mi smo, verujte, i 3 dana i 5 dana njih slali na more i gde su već želili. Hoću da kažem da to nije bilo ona normalna, realna situacija. Ovaj grad ima vrlo veliku naviku putovanja, posebno u letnjem periodu. Gde su ljudi u proseku išli na 10 dana na godišnje odmore. Ovoga puta, ove godine, su masovno išli na 7 i 5 dana. A da li vidite možda neki način na koji biste rešili? Ne, apsolutno ne. Znate, ima ona poznata izreka, kad bogovi rata govore, muze ćute. Tako da, mi smo tercijalna delatnost, znači mi apsolutno zavisimo, naš posao zavisi od padavina kiše, sve ugrožava od padavina kiše do ove, da ne kažem, ne daj Bože, pandemije ili ne daj Bože još ratnih sukoba i takav turizam. Tako da bez hleba se ne može, bez slobode se ne može, bez turizma se može. I to apsolutno pogađa nas i naše poslovanje. Mi ne možemo ništa ni planirati, što je najgore. Evo, pogledajte, jer iz jedne sezone se ulazi u drugu. Otprilike letnja sezona će potrajati negde, posljednja smena vam ide za igalo 14. septembra. I već negde sredinom septembra smo mi ranije godine počinjali đačke ekskurzije. Sta cijela generacija, to je jedan ciklus koji se kreće. I sada u ovom momentu mi ne možemo čak ni planirati. Kojim tablicama ćemo mi izaći? S kojim autobusima? Sve su to vrlo, vrlo velike. Kojim dokumentima? I tako dalje.
Da li možda možete ovim putem nekome da se obratite, da nekoga pozovete za pomoć? Ja sam državljanin Republike Srbije koji svi vi delim sudbinu ovoga naroda. Ja se nadam da neko razmišlja i o nama. Jednostavno, to su visoko, visoke, to je dosta daleko od nas. Znači, mi moramo da imamo jedno mirno okruženje i stabilno da bismo normalno radili. Mi ne možemo ništa ni tražiti, ni samo želimo da nas puste da radimo. Mi znamo da radimo, ali ne treba mira i sada ne od nekoga nešto tražiti. Vidite da je u toku pregovarački proces i uopšte ta kretanja. Znači, mi jednostavno moramo sačekati rezultate toga. Da. Kako ste izlazili na kraj sa nezadovoljstvom klijenata? Je li bilo neprijatnih situacija? Bilo je vrlo teško, ljudi su nezadovoljni. Prvo su bili frustrirani zbog godišnjih odmora što nisu dobili ili što su im planirali. Znate, svi su živi ljudi, imaju porodice, obećali su deci ići na more, odopet ne idu nigde. Naročito je bilo teško ove ljude koji su izgubili, to je vrlo teško. Ja jednostavno javno postavljam pitanje ko će to da plati. Imamo naše udruženja, imamo Jutu, imamo osloga, mi smo se obraćali i obratit ćemo se svima. I mi sastu turizmu imamo na kraju kraju. Ali jednostavno ako se država brani, onda ima nekih prioriteta, to je verovatno bio, ja ne komentarišem politički deo tih odluka, ne, daleko od toga. Ali govorim sa moje stručne strane da su imali vrlo velike probleme, posebno sa ljudima koji su 100% izgubili novac. Znate, nije, vrlo je velika kriza i jedan dinar je veliki danas i uvijek je bio. Da počnemo od toga kako je počela letnja sezona, koje su, počela da kažemo, destinacije ove godine bile najposećenije? Pa gledajte, mi dalje imamo problem viznog režima. Znači, to je već 11. godina kako mi imamo jedino mi Srbi i Crnogorci sa Kosova i Metohije, imamo vizni režim. Eto, kad kažete jedan apel, pa ja bih apelovao da već jedan put sednu i to reše nama. Rešite da mi ne čekamo Albance da dobijemo vizni režim. Zašto mi ne idemo korak dalje? Mi smo njima u pismenoj formi predložili način rešenja. Vrlo jednostavno. Evo sad je šansa. Upravo sad je šansa kad se dogovara dokumenti. Sistemom dva prebivališta ne možemo rešiti za 3 minuta pitanja našeg viznog režima. E sad, da se vratim malo na vaše pitanje, jako je dobro počelo, nama je prva grupa penzionera otišla već 15. juna na more i evo, hvala Bogu, znači svakih 9 dana mi imamo, evo sad će 4. otići, čak mi ova kretanja i ono najgore kad je bilo, čak su i tada bili neki na moru, a bilo je problema kako se vratiti, vratili smo ih i tako dalje. Znači, jako je bilo dobro počela ta kretanja prema Crnoj Gori, također dobro je krenula i prema Albaniji. I Grčkoj, koliko su mogli vize da izvade, dosta građana je otišlo na avionažmanima za Tursku, ali najveći i najveći segment je nama uvijek bila Crna Gora, da li zbog blizine, zbog tradicionalnih veza, zbog odlaska na ličnu kartu, tako da je Crna Gora uvijek bila jako, jako posećena i dobra. A Egipat? A da, ispustio sam Egipat, da, bilo je aranžmana za Egipat, pa možda ne u onom ranijem, mislim, u onom ranijem broju, ali bilo je i za Zbog čega? Pa jednostavno je zbog ukrajinske krize. Mi smo imali još jedan problem, evo da ga načnemo. Znači, ni krivi, ni dužni počeo rat u Ukrajini. Jer verujete vi da je 30% svih inputa u turizmu je napravila Ukrajina. Mi smo gotovo na početku sezone voli kompletno da menjamo cenovnike, jer je naravno otišli i energenti su otišli izuzetno mnogo. Evo jedna situacija gdje u Albaniji 30% poskupila struje. Recimo, hvala Bogu da ovdje to nije situacija bila, relativno je, ajde da kažemo, i stabilno, kakve su teške problemi. I mi smo morali Albaniju da menjamo, mislim, negde 25. juna kompletan cenovnik. Znate, vi sećate se, sam gostovao, to mi uvijek radimo pre sajma, a to je februar. I tada objavimo cene koje važe celu sezonu. Ali nismo mogli jednostavno, niti su ti ljudi mogli, to je strašno poskupila hrana i struja i sve ostalo i onda je moralo da se to diže. E taj svaki takav atak deluje, apsolutno deluje na turizam i
I onda ta Ukrajina je dovela dotle da jednostavno, pazite, kupovna moć je sve manje i manja i onda, rekao sam vam, postoje prioriteti životni gde je turizam možda na 7., 8., 10. mjestu, nije na prvom. Da. Ono što se održalo jeste ta tradicija da naši penzioneri iz Kosovske Mitrovice svake godine posećuju Crnu Goru, odnosno Igalo. Kakvi su utisci? Samo ću malo da vas korigujem. Nije samo iz Kosovske Mitrovice, nego na moje veliko zadovoljstvo to su sve četiri opštine i to smena po smena, jedne imaju jedne smene više. Znači, mi počinjemo 6. juna, evo završit ćemo 23. septembra. Da li broj zainteresovanih raste iz godine u godinu? Imali smo smene kada smo imali problema sa smeštajem, kada smo morali da tražimo dopune i tako dalje. Jednostavno je odnos cene i kvaliteta dobar i oni su zadovoljni i godinama se vraćaju tom Igalu, a da ne pričam da je zdravo, da je ono blato za njih izvanredno i klima i sve mirno, fino, ravno je, veoma 150 metara od mora. Mi smo pošteno napisali da su naši kapaciteti dve zvezdice. Znači, dve zvezdice i da se nalaze na 10., 11. i 12. spratu. Malo je bio šok prve godine, većina je živjela u prizemnim kućama. Znači, jao, 12. sprat, jao, 11. ne. Tako da ponešto malo je hotel uspio da sredi i jednostavno pokazuje i samo interesovanje da je to dobro i jednima i drugima i mi smo zadovoljni. Sa Igalom smo zaista zadovoljni. Jesu li cene inače bile pristupačne? Bile su pristupačne, pogledajte. 295 eura je bilo u špicu sezone, znači u nekom julu, avgustu. Sada je 245, 4. avgusta, a poslednja smena, mislim da je 215, nemam program ispred sebe. I to je 9 punih pozicija i prevoz, što ima mnogo znači, prevoz iz Kosovske Mitrovice do samog hotela i ponovo kada završa smenu iz hotela do Kosovske Mitrovice. Tako da je to jedan, rekao bih sada, veći uhodan posao. Dakle, da sumiramo, koji su to najveći problemi koje trenutno imate i sa kojima se trenutno suočavate? Apsolutno, najveći problem, nestabilna situacija politička, znači da mi nemamo onaj ambijent u kome bi trebali da radimo. Kakvi su vaši planovi za... Planovi, naravno, mi nestajemo, znači mi pripremamo i đačke ekskurzije i sve moramo da pripremimo, ali evo iz jedne sezone ćemo ući u drugu. Pokušavamo da zatvorimo ovih pet smena zadnjih. Ići će i smena 4., ići će i smena 13. I na kraju ćemo morati ljude da vratimo 22. Znači, dalje planovi su vezani za par, dalje da znate da smo još nešto radili, baš zbog toga što su ljudi ostali, odnosno, na neki način uskraćeni za onaj pravi, više nedeljni odmor. Radili smo i nekakve pakete na 4 dana, na 5 dana, na vikende u Draču, u Albaniji, gde su otišli jednostavno na kupanje. I to će biti ceo septembar. I, kažem, ulazimo u vrlo ozbiljan segment rada koji smo mi godinama radili, to je taj đački i omladinski turizam, gde u ovom periodu su nama išli osmaci, osmi razredi su išli na jesen uvek i srednjoškolci, maturanti srednjoškola. To treba pripremiti. Naravno, to je dugotrajan proces. Koje destinacije oni posećuju? To je zavisilo ranijih godina, pošto su to obe sezone bile sezone pandemije. Ministarstvo prosvete je nama određivalo gde možemo, gde oni mogu da se kreću, baš zbog pandemije COVID-a. Prošle godine je to bila kompletna Srbija i Republika Srpska. Tako da smo dosta imali tih aranžmana i za Republiku Srpsku i uopšte Bosnu i Hercegovinu. Vidjet ćemo ove godine šta je, da li je to prošireno ili nije, ali i sama Srbija ima toliko mesta gde se može prirodnih lepota da zaslužuje da se to sve lepo pripremi i to smo obično radili u ovom periodu. I to se radi od nekoga
7. 8. 10. septembra, pa sve dok vremenska situacija omogućuje, to je neki početak novembra, znači ceo oktobar, deo septembra. Pa dobro, nadamo se da će se i ove godine to realizovati, bez obzira na sve probleme. Pa mi se nadamo, ja se duboko nadam da je pri kraju taj dogovor i oko tih tablica i onda već ćemo znati čime, kojim prevoznim sredstvima možemo da vozimo to i da se pripremimo i eto, to je to. Koja bi bila krajnja poruka od strane vas za sve turiste? Pa evo, ja želim da pozovem sve one koji nisu iskoristili ili nisu mogli da iskoriste godišnje odmore, da je i septembar jako lep. Kogod nema školsku decu, i to on je idealan. On je idealan, isto su temperature blizu 35 stepeni. Jako je lepo i u Grčkoj, i u Albaniji, i u Crnoj Gori je lepo septembra, pa i u Srbiji, u banjama, zašto ne, i na planinama Srbije. Tako da je moja ovako jedna poruka da ukoliko nisu stigli na odmor, da pođu sada, ako mogu. Eto, to bi bilo otprilike to. Da, nadam se da smo kroz razgovor uspeli da, da kažemo, prožmemo sve ono sa čime ste se suočavali u ovoj sezoni. Mi vam želimo puno uspeha u daljem radu i eto, nadam se da ćemo ponovo razgovarati kada se sezona završi i da ćete doći sa puno lepšim informacijama. Hvala vam puno na razgovoru.